ono što inače snimamo za iftar. Sad smo kod mami i babi. Gdje ću ja sist? Ovdje će moj medal, a vi ostali svi sedite kako hoćete. Svaki ima mjesto. Prije osjedaj onda. Prije Evo sad ćemo. Ja sam morala prije. Baš dobro. Imala sam malo vremena. Bismillah, bismillah! Gdje ćeš ti izidati? Evo ovdje ćemo biti po predsjednik. Ima još i pomoćna ta stolica. Možda ona ne kupi. Pa mama odmah sve redati. Aha. Miriše u kore. Vidjet ću poslije šta je ona ovdje napravila dok svi jedu. Maš. Babo, ti s danas kalem bio. Čuće se tamo topka. A nije još puklo. Aha. Nisi vezao da kalem. Gdje, hlip? Evo, sam ja, eto ga znam. Evo. Malo da bude od Ana i malo da Se ne mi rekao, da li za 10 dana je? E, ovo je nešto čudno, -4, a nam po dan bude 20. Velika razlika, ajte od studeni. Hoću li ti Meni zaradi, što pa šabe, ne mene pomoći. Mi ćemo dati. Evo Nana ti dade. stari. Jeli šta? Svega ima, a? Ima, boga mi, evo, vam sam malo snimala, poslije kad se stavi još. Ima vodom, voda je čista, eto voda. Čekaj, ja svuče vodi. Ti si žena, jel da ti još to sve? Misliš, bismillah. Evo sad ću voditi. Ja, on je danas radio. Maša, ajde i fine kad si ženi. A, pa svađa. Jel da? To ne mereš osjetiti nikad. Ne samo kad je žena. Evo vodi još ko želi. Evo sad ćemo. A dobro smo želi. A ja gledam ovdje nakon uzajmu kalcicu. Limenu, kakve. Ja prošle godine pikali mi jednu jabuku ovako dodao. 25 mladnica. Sve jedna se Kada je bio katem, svaki radi katem. Baš ritma. Čekaj, misle da se To je Maks uzile zbog tebe, kaže. Eto da je Allah nagradi, da je da. Zdravlja, ostalo će Kažem, ove godine sam za iftare sve repne stavila. Jer vole jetrve u mene, tako da sam. Ja, ona i kupus počastila ja isto tako, on neće niko, sam ne ima hoće. Pošto izvati sad meso. Da me je poslala odozdo ismatra prijem. Gdje je to za? Šta radiš? Ubanje, kaže Sabro kupusom isto. Šta radiš ti, Hafiz? Hajde ko jede. Budem evo onako veli, danas sam bolađio. Vidio sam. Neko se mislim, podne spavam, po noći onako štuham. Kaže, sigurno nema A kako kupusne navičeno? Ništa, meni je za Pićana demonca. nema kupusne pite. Evo, nisam halan pite, neka dva Ramazana. Može malo upato od ozgo. Treba je malo više krov. Ne, šta je Boga. A ti ne pržiš brašno prije, jel? Ne pržiš ti brašno. Ona sutra s kajmakom onim dobrim, jel? Jes, Pa to treba i srce i jesti, stegari. Da kajmak je. Nije zanimljivo ovako živjeti, mali, tako ovdje. Evo, da. Gotovo je. Dobro odlučuju. Ne, to je bilo mela. Ti dodaj tamo jedne. Da ja probijam kačkom gdje ja hoću. Eto, probij gdje god hoćeš. Evo ovdje onaj. Pa čuš. Ovo je sigurno Evo ti ga tu. prženog šećera, evo, nisi brašno pržiš. Nisam pržila šećer. Pekmez stavila. Pekmez. Pekmez unutra. A u nas se prže brašno. A tu je, kako me mene mama zvala, to se prži brašno, pandur. Ej, havan ti to isto. Ja nisam. Jeste. To u Ornaucima se pravi tako, sa običnim. U Orahovce, ona se god pravi isto slatka vrinuca u kilomoć. Ja.
U mene je mama pravila, kad sam ja gore bila, znači kod njih pravila sa, što kažu, vrilicu napravi i zalije pekmezom. Ja tu nisam nikad jela kod u Stranjanima. Meni je tu bilo nekako vrilica slatka da mogu i taj. Nisam nikad ni probala, ali najsve mi nije odgovarala. Onda prije jedna komšinka, ona kaže, ja ne solim i napravim, solim polivala i onda Pa nemam časi, hajde. Evo, zašto da. Ali kad sam se udala, sve krva tako pravila. I onda sam nekako počela svašta nešto jesti što u mladosti nisam jela. I zavolila. Ovo ono što ti pravi s Đanima. To je to. Ne vidi se od tog... Alman pita. A ovo je, znači, prava šutnja kad moraš lako zakriti, lako odade malo kajmaka ovdje, čuje. Kad sam rasna pošpa ne ide, ali da ne ide uredno ovako razvijeno, što ne znaju kada, evo da i daću poslužati. Evo sad ću vam staviti pa... Može, evo prije, može. Ja kažeš tu, ja uvijek kažem, kaže ono snimam, pa svak ćemo različito metnuti. I sutra napravi drugo, neće biti, ja ništa to, uvijek ćeš nešto vidjeti, čuti drugo, ali ti ako hoš od mene koristi, nećeš tako. Ja skoro nisam na YouTube, ne znam koga sam čula kad ne soli, nikad je okuza, sad isto. Kako? Bolje se razvlači. I da vi, tako je se razvukla. Opet ja više sa onim mišljenjem da kad se posoli da se bolje razvlači. Ja sam sam kruv nekam, sad sam krumpišom. Ma ona je se mala, vi će nešto morati ovako juka, ma nije bilo kut, jer taj se razvukla, mi ti je di pukla ništa. Radila si, hoću da probam. Ja znam kad toplom vodom zakuhaš, brže znači naduđi, možeš i brže raditi. Kad je s hladnom, onda može ona malo ostajati više. Ja, ovo je toplo mi ja išlo. Neko meće ulja, ne mećem ja sam ulja. Uvijek ja stavim ulja. Da, odgledam. Stavim ja unutra i od ozgod je po masi. Ja to ona se tako, to sam na novi šanko, a jeste izgodno mi razli, zdravo mi, ma što ide? Znaš šta ja razvijem tamo na radnom stolu? Sa vode, tako, ajde dine da ne vode. Ajde, izmaka se malo. Tako, ajde. Hoćeš još vode? Malo, rani vode. Ajde, evo vode, hajde. Je dobra voda? Hoćeš ti ranije vode, hoćeš? Ili da nije vode? Hajde. Ti vode. Dobro, hajde. Rekao dok si sjela da odmoriš, da ti kažem da ti je sve bilo preukusno, da te Allah nagradi što si nas nahranila i eto do godine bila ono kao što se kaže zdrava, da nam napraviš iftar opet ako Bog da, ovako poročno, a ja sam se najela kod tebe što se tiče toga. Eto, hvala vam da vas Allah nagradi. Eto. Kako je se ne čekati kandidate? Ocjena je čista desetka, od svoje materije je uvijek čista desetka. Jest. Eto. Hvala. Jel zaspala ranije? Sad ako su udala nestanak neko ili moja čerka, sad bliža rodbina, dolazi pa kaže, ja donila sahan, hoće li ruček se meta. I jednom vam velim, preko negdje sahana mama bona, znaš, to je bilo neka idija. Ako nema sahana, pa kaže, to se tako kaže. Šta je to? Što je subhana? Je to krsi? No, čomo. To je sumre haljina. Sumre haljina. Hađa. Je to krsi to? Ma dobro, što ima vezi van. Oj, kako pa nije ovo. Što je spusti sad? Čekaj, ovdje prijem. Pa tu robu pravi tamo. Alo, mala. Bravo, na pravoslavlja. Jes, ono nosi pjevake neki tu. Ja sam gledao neke pjevaka na... Rezumira. Ali nije krst, to je od njega i kupljeno. Znaš da ima ono... Pa neki, evo je donosi... Roba donosi, osakle roba stiže. Ja, nije u meki pravljeno. Pobraši da je to... No nije dugme za kruča. Dugme? Nije dugme, baš lijepo. Ali baš su ove udobne haljine. Znaš da je Fatima meni istu donijela crno-bijelu, pa Hafiz rekao da je prelijepo. Nemoj vode da popijem tabletom. Može. Evo ti rades. Neću tu prčih tableta. Kako ti piješ? Ne ti želim da ti ne. Eto i zelena i roza je. Za živce. A za živce to je? Ovaj je za srce, ovaj je za živce. Aha. Koja je tu?
Propranolol je A nije purin. vamo je zaključno. A Paurin je otkrio purin zelena, zar nije purin žut? Ima ovo je od 5 mg. Vidiš, A ona inače 2,5. A da me ne propane. Nema spet, ja. A šta to piše žena? Ne znam, ne možemo ovdje je prikačeno šivena. A ti ispričaj Hafize što ti je tableta ostala. Nek. Usić, kad je iza rata, kao ranjen on, znaš, i kaže, vidi ima nešto meni, noću, šta je? Kad ja bolje kad metak izleti, znaš. Idemo metak ovdje negdje. A ja popiju tabletu nekoliko minuta vidim ono, on mi je rekao, a ja, kad ja ono tablet nije makla, tvrda, ostala u grlu, sve stajala. A dano čaj priču, baš dano tableta bila u grlu, nije se stopila. Kad ja naveče, ja izađem, a ono tableta ide od izgleda. Kako metak puno gdje valjda Ne znam gdje me vremenom možda... To je bilo ko more bolje slagati. Ajde ti sad izmisli tu lagu. Pa dobro, ovo šta, već nije x. Jedan kaže ja sam napio iz zajtra vode, toliko je smrza bio. Vidim ja nešto u meni škripi, kad ja, kad je u meni zaledila voda. Škripa mu stoji. Gledao bi se, nisam ni pogledala, to večeras je koji dugan. Jel ovo meni mala? Ja sam to pio. Pa nije ovo klasični krst, ali... Pi. Ja Pa pio. to nisi ovo. A meni ova onda. Ja Kondor gdje to nije nes, ja mislim da to nes. S mlijekom mene. A ovo su od Nene, Ana Šaljca iz Stranjana. Ona i čuvala vitrini uvijek, znaš. Ovo za specijalne prilike. Baš lijep. Za mog života se par puta upotrijela. Papije su moje mame bile šolje. Pa i od Nene su, donijela od Nene gore iz Stranjana. Nekadašnje to sad Od nema. vitrine se čuvala. Nemamo mi onih priješnji stari finđana što sam... Zaječar, ovo Srbija. Oni debeli, moraš čekat sa njim uvijek, znaš Imamo onaj. mi jedan od nautima. Zaječar. Onaj pravi debeli finđan. Od brata moram. To je se znao čije finđan. Slušaj, David, sinoć onaj na teravi, pa sad pije teravija naš Hafiz Slahi. Naš. Arnaut. Oni su svi strana. Kaže, on je sad pričao o brzini klanjanja teravija, kako neki hođe brzo, neko sporo, neko, on sebe hvali da on umjereno klanja, ono tamo, ni tamo. Mogu smo včeras kod njega. Pa lijepo kod njega, jer nema ni gužve velike. Nema. Jer vani se klanja. Ima i vani, ima i unutra. Hladno bilo vani. Pa ima vani To ona mora pije unutra terase. stati, ne mora stati 40 ljudi unutra. A ako se ovdje prije na 10 minuta. Aha, mlađe se mjesta. Imaju oni tamo Znao ko prostorije. kako je nastala teravija. Gdje je teravija? I sad ti hoćete, pričamo sad o brzini klanjanju. Kaže neki hođa brzo klanju, no stvarno, i sada neki stari čovjek požali se na kraju, znaš šta hoće Efendija, kaže, ja nikad ne mogu stignuti ni 2 puta Subhan Rabi Lazim, ono, znaš, šutka, nisam jednom. Ne mogu kad jednom, kaže. Dobro, za tu temu se šalju, kaže, ja nisam jednom, kaže. A znaš kako je nastala teravija? Šta znači teravija u prijevodu? Ne znam što. A pričao sam... No, šta znači teravija? No, jo. Šta? Teravih, znači razrati se od rih, vjetar, teravih, znači da se malo raskomori. Odmor. A od čega odmor? Odmoriti od dunjaluka. Da se razratiš od svih misli i svega, neko, ne znam ja što bi mogao se odmoriti. Od sikiranci, od svega, da se najdeš da se to malo rastavi. Ja sam sinoć slušao. Šta je rekao? Je znao da je poslanik klanjao teraviju? Svak za sebe klanja. Ne, koliko je poslanik klanjao teraviju, znaš to? Koliko ukupno teraviju u svom životu je klanjao? Možda jedno ili 2 Ramazana. Klanjao je 3 teravije. 3 Ramazana. Ne, 3 teravije kao 3 noći. Prvu noć je došao kad je klanjao i bilo je par ljudi pa je klanjao, pa je drugu noć došao i bilo je još više nek prvu. I treću noć je došao bilo ih još više. I četvrtu noć kad je došao bilo ih još više i onda je rekao neću vam večeras kao klanjati da ne bi ovo vam Bog uveo kao obavezu. I on je odustao i otač nikad nije se klanjala do Omera, onda je Omer onda ponovo uveo zajedničko. Narod je dolazi u klanju, vidio pengambera i oni sklanjaju svak za se. Onda da ne bi to bila žbrka, ajmo mi to ustrojiti. Vojni islam, svi pod komandom. A kaže zato što ti pitam odmor, i tu sam sve sinoć
da su oni toliko dugo klanjali kad malte ne bi u redu sabaha ostali i nisu klanjali ovo ko mi, već bi klanjali 4 rekata, ali duže, dosta duže bi klanjali i onda bi između ta 4 i druga 4 odmarali. Pravili odmor i zato se odmor pravili pa su zvali teravija, a ja odmarali između 4 rekata. Yes. To je bliže istini, daleko bliže, i jest istina tako. To sam nihada. Zato mi vićemo na neko viće la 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 la, neko viće stakfirullah, Allahumma salala Muhammed, malo se napravi pauza, ali u nas je to mini pauza. Čekaj, ima tu pravilo, šta znači to 8 i 20? Pa ne znam, valjda su to da je to po svojim klenom tu, tada, kaže odužuje. koliko je to 3 puta, kad je dazo, a koliko je rekata klenom? Kako mudro veće kaže, i od Omera se kaže počelo klanjati 20 rekata, nije rekao da je poslanik klanjao ni 8, ni ovo već kaže od Omera se počelo. Ja, kažu da je poslanik klanjao 8 tada, ali eto, on nije htio reći sad da je Bože izvoju smuđu, a i rekao je istinu. Sinoć u gori u onom Drivuš da klanjam 4 da izađe, da ne bude 8, baš 4. Što mora sad sa 8? Pa može 12. Pa mogu i sa 12 izaći, ja. Pa ne kažu 20 više seđi. Znaš šta je našem narodu, sad kad budeš u Svevešnjavu, neće se posle džume nikako klanjati, neće se teraviju red nikako klanjati. Sam kad narod sazna, ono nas je prije bilo 20, nema izlaženja. Sve, što ono je rekao, podne je 10, nema u nas razlike, suneti, moj rođbe nešto, soneti džuri. Soneti, imaju suneti, imaju soneti. Kao ovo sun, znači zadnji suneti. To je sun. Posljednji sunet, zato se ovo sun. A otprilike ja gledam ko ostane do kraja, to su ljudi koji inače mimo Ramazana dolaze u džamiju, koji dolaze u džamiju, ovo što izlazi sa 8, maltene dolazi sad za Ramazan. Malo ko, većina jednog pogleda politima, oni što dolaze inače na vaktove, na jaciju, na sabah, oni ostaju do kraja. A ovo što ne dolazi... Ovi sezonski oni izlaze, ja. 50%. Ja 8, nisam sam klanjao. Ja kad vidi, ja bi sama klanjao s jednom ženom nekako. Lako je nas odvratiti, valja nas napoveljati. Lako je to. I mene ovog, znači, ko zna i bio koliko bi ja teravija klanjao, da nisam vođen. On se klanjao sve jedno i do kraja. Aj, lijepo da se ide. A jednu noć nisam klanjao nikak teraviju. Meni se ne da. Nisam bio horan, klanjao vitre. A da ti je bila ova... Da ideš na sabah. Pa sad. Veći sevap, nek teraviju. Bolje otići to na jaciju, na sabah i onda ne moraš klanjati teraviju. Jel' tako? Jes. Ko da sam cijelu noć teraviju klanjati. Kome će se dati na sabah da idi? To je sad. Jesi, ja bih rekao sabah i jacija, jača, ne moraš teraviju nikako klanjati. Sam klanjati sabah i jaciju. Sad kad klanjaš teraviju... U džematu misliš ili? U džematu. Šta je sad jači, da klanjaš jaciju i teraviju svu, a ne dođeš na sabah. Jači doći na sabah, ne klanjaš teraviju. Samira pravila. Jer ovo si, kao da si sunuć klanjaš. Što se klanjaju farzi prvu akšan? Zbog kratkoće i vremena. Ali to im razvijana. Mama je to razvijela. Nekad što drugačije. Zato što će u vrijeme akšama biti... Napravila sve drugačije, znaš kako je bila dobra. I da treba bar u jagmi farze klanjati dok nije u to. U jagmi farze zbog što je blizu jacija. Razumiješ, ne znam što nije. Ali što se klanjam kad se pođeš onda da jagmiš farze dok nije došla jacija, dok nije bilo samo. A jači moraš klanjati zadugo. Povodne, gledaj, svi su vaktovi, gledaj, povodne imaš zadugo do Kindije. Od Kindije do Šunca, ne znam gdje, sve je Kindija. Film se zbije tu, povodne do akšama, a opet je akšam najsumljiviji, najbliži akšam jaca, najbliži vaktovi u vremenu, od do. Vidiš, to nije čak povodne. Jači moraš klanjati to po noći. I Kindija ure sve dok se ne sprukne. Čini mi se, povodne dok Šunce ne nakne. Da će u vrijeme akšama nastupati. Šta će onda biti u Australiji? Ni tam akšam. U Australiji se već zvanuo. Pa sad, aj to reći, kako sad? A nema logike, vidiš da nema logike. Odmah sam ti rekao da nema logike. Jer Islam je vjera logike. Neće biti akšam u sudnji dan akšam. Ma ne? Vidiš, ja sam to sve mislio. Hvala. I u petak u akšam. Ja znao mi nekad akšam. Uvijek rekao prođem petak. I meni neće do sljedeće, i meni je to znao. Ja ćemo mi, znači, šta ćemo za jakciju neko da... Ja. Kod Pahira na teraviji, znojiću se, ne smije. Kaže, skorije klanja nek ti. Samo skineš jaku. Skorio, nema ne, si rekao, ti on ne mere brži. Nije, ti on ne mere brži. Nije to kad mi mu rekao, hej, sporije sad. Nije stvar brzine. Ja ne mere me skoro. Ne klanja brzo, nego efikasno.
Pa istina On se sam pali. Nije ni kratko. Čuješ, ko je dobar, ne treba ga paliti, Ja sam sam pali. povjerovao. Ja nju vjerujem. Ljudi saznaju gdje je dobar čevap i gdje je dobar hođa. Saznao se tu. Možeš ti govoriti. Napisao ćeš rušice. Ne daju babinci na sve. Pa meni danas prije kaže, ti bi nama trebao dolaziti ovdje na A nije ona babinka. Pa ja zato i kažem. Nastavnici, učitelji, profesori, tako dalje, koji u svom predavanju ima ubace malo i mi to nazovemo šege. Ja sam danas To je slađi djeci. Ja sam danas kad je hođa malo fleksibilan. 10 minuta mimo kindije, 3:20 kindija, ja pola 4. Kad onaj Kareć pošao našo, ja sam prvi započeo, kaj rekao, ne si mu rekao. Ja sam prvi započeo, ja ću vodu pa ja hoću. Ali ti malo ne pokače kindija, došao narodi neki. Narod stoji dole, ja ne prekidam. Ovo je oproštani moj govor, ja više ne znam što živit kad gode baviti, muka me luči. Kaj ne hoćeš ti godine, neko ne znam. Podruju, oni što te dirnu. Hej, kad sam ja onoga, kad sam ovako udario, vidiš onoga njemački što sam ga sliku, isto u beton da sam udario, mani milimetra da sam ga pomakao, toliko je čovjek nabijen. Ja ovako jedno ću da pokažem, ja kad ovako udario, od noga maku, razumiješ? A ovoga nisam milimetra pomakao, on tako stabilno stoji. Kako oni se šamaraju između, ja tebi šamar time, ja tebi time, i ko duže izdrži. Ja vidio sam ovako oteknu ljudi. Da Bog sačuva. Ja mi gledaj zuje, pa kad ono satriče, odmah kapat glavi. A tada se poveše i sve. A ona ne mene naškodi toliko ovo ko kod ušovaraju. On unesi spadaju. Oteknu ljudi. Eto toliko Gdje iftara. Eto toliko. Hvala vam. Živo je bilo u nas ovdje. Živahna atmosfera, nije mrtvo. To je bitno. Da vas Allah nagradi na iftaru. Danas ja kažem jedan propis lijepo, ako je Efendija čuje da neko dolazi, nek malo otigne. Ja prije čekao, sad više neće kao. Osnovu stavu. Braćo i sestre, kada je u pitanju sehni sežda, osnovno pravilo. Dakle, osnovno pravilo, jesi li propustio namazski vađib, čini sehni seždu. Jesi li pogrešno uradio namazski vađib, čini sehni seždu. Dakle, ruknove, mi ne možemo uopšte popraviti sehni seždu, nego moramo namaz obnoviti. Sunnete, ako smo propustili, nagrada je manja, ali ne mora se čini sehni sežda. Ali kad su u pitanju vađibi, أشهد أن لا إله إلا الله